Ko je bolji, ko ide među 16? Mile ili, bravo! Pobedio je Pavkov! Koga što radimo, nemojte se još radovati dok ne presečemo jaje. Mihailović je mogući pobed. Sada dolazimo do sečenja, da se vidi da li je zaista. Iz drugih krajeva nam dolaze takmičari i ovo je jedan zaista lep trenutak. Gospodine